Ima li gužve u bibliotekama? Da li je danas teže doći do knjige ili mladih čitalaca? Koliko deca čitaju štiva van obavezne lektire? O tim i sličnim pitanjima tražimo odgovore u našoj fokus grupi. A da prvo da čujemo i da vidimo anketu. Da li ste član biblioteke? Jesam. Šta najčešće čitate? Filozofsku literaturu, pre svega, i Baudelaire-a, francuske pesnike, Verlaine. Jesam, ali nisam baš dugo bila. Ja jesam član biblioteke, deca još uvijek nisu. Ja volim knjige da čitam i pravo da vam kažem zadovoljstvo. Ja istovremeno i učim jezik. Tako, to je jedna vrsta protiv demencije. Ne. Da li ste ikada bili član biblioteki? Pa, ja kad sam bio manje baš. Šta ste čitali u to vreme? Pa, lektire, Plavi čuperak, bukvalno, tako nešto. Ništa specijalno. Samo fakultetski. Šta najčešće pozamljuješ iz biblioteki i koliko često? Neobično literaturu za radove, inače ovako nisam baš ljubitelj čitanja. Koliko često odlazite u biblioteku i pozamljujete knjige? Pa, otprilike jedno mesečno, neke psihološke stvari. U školi da, ali ovako u nekoj ono, narodni ne. Pa najčešće ono za lektiru, razumete ono šta mi treba za osnovnu školu, ali ponekad ono što me interesuje za dalje učenje. Ni dete ni ja nismo član biblioteke. Da li inače čitate? Čitamo. Šta najčešće? Tom Sawyera. Studiram književnost, tako da sam svakodnevno ovde. Otprilike to je literatura koja mi je potrebna za fakultet. Aktivno radim sa njima. Kad dođemo u Srbiju, uvek ovde kupimo da učimo azbuku, latinicu i sve što ide uz to. Šta ti najčešće čitaš? Republika Srpska, istorija, sve. Sve o Srbiji, sve, istoriju. To je to. Čedomir Antić. Retko, nemamo vremena za to, nažalost. Više se radi, više vremena oduzima posao nego bilo šta drugo. Čuli smo iskrene odgovore u anketi, a sa nama su u našoj fokus grupi Jasna Brkić, njena koleginica Violeta Đorđević, bibliotekarka Dečijeg odeljenja Biblioteke grada Beograda. A u toku razgovora vidjet ćemo i kako je stanje u Leskovcu. Odatle će nam se javiti Vesna Filipović-Petrović, bibliotekarka osnovne škole Vasa Pelegića. Sa njom će razgovarati moja koleginica Svetlana Panić-Conić, koju možete vidjeti naravno na ovom našem video zidu. E pa, ajde mi da krenemo od prvog pitanja. Ima li gužve u biblioteci? Mi bibliotekari smo tu da pravimo gužbu u biblioteci. Tako barem razmišljamo u biblioteci grada Beograda, pogotovo u dečjem odeljenju Čika Jova Zmaj i Neven, gde Jasna i ja radimo. Ali da li ima gužve od strane malih čitalaca? Pa ima gužve naročito posle radnog vremena njihovih roditelja, jer onda oni imaju vremena tu decu da dovedu u biblioteku ili ako je reč o malo starijem uzrastu, onda nakon časova dolaze. Postoje li neke knjige na koje se čeka, kao što je to pre bio slučaj, da je neko rezerviše kad se završi sa čitanjem? Jeste, mi u biblioteci primenjujemo i princip rezervacije. Najčešće i mediji odigraju tu značajnu ulogu. Ako se pojavi neka lista knjiga koja se preporučuje, mi sutradan znamo šta će se tražiti u biblioteci. Mada, ja retko volim da izdvajam posebne naslove. Jedno vreme je bio, na primjer, Harry Potter, onako, koji je držao snažnu dominaciju i bezmalo svi su čitali i tragali za tom knjigom. Sada se onako pojavljaju neke interesantne teme. Pre nego da se izdvoji neki naslov. Neki određeni naslov. Jeste, jeste. Nama jeste fokus da li deca manje ili više čitaju odnosno na pre, odnosno da li su članovi biblioteke. Pa kakva je situacija? Pa znate kako, neka konstanta tu mislim da postoji. Ne možemo da kažemo da deca manje čitaju nego ranije. Pre bismo rekli da čitaju drugačiju vrstu literature ili da čitaju možda nešto što... čime mi nismo tako oduševljeni, ali da čitaju, čitaju. Činjenica je. A šta je to što je drugačije u odnosu na pre, ako nije broj mališana koji su članovi biblioteke? Znate kako, nećemo pričati o godinama, ali ja volim za sebe da kažem da sam punoletan bibliotekar u smislu staža. Dobre. Tako da, eto, u tom nekom periodu, ako analiziramo, biblioteka grada Beograda, broj čitalaca se zadnjih godina može predstaviti rastućom krivom. Zašto je to tako? Nije slučajno, naravno. To je rezultat niza akcija i marketinških i zalaganja koje činimo da bi se taj broj
broj povećavao. Ovo važi generalno za celu mrežu, ali i za dečje odeljenje. Međutim, ako pričamo o onom aktivnom broju, znate ono što kažemo čitalačka srž, tu se nekako generacijski stvori jedan čitalački kružok i sada neki moji preškolci već imaju bradu, ali su došli drugi koji su zauzeli njihovo mesto. Tako da, kažem, to je, čitanje mora biti rezultat angažmana, naravno, bibliotekara, ali ne samo, mi nosimo veliku odgovornost, ali tu je pre svega porodica, tu su vaspitači, učitelji, ljudi iz obrazovanja i kulture moraju ići ruku pod ruku kada je čitanje u pitanju. Kažete da imate razne akcije koje pomažu, je li tako, da imate sve više članova, naročito i tih malih u bibliotekama. Međutim, ranije, mnogo ranije, nisu bile potrebne nikakve akcije, pa je kao da je nekako bila stvar, ne možemo kažemo prestiža, ali nekako jeste zaista i bilo normalno da budemo članovi biblioteke i kao da smo se takmičili koliko ćemo ni hrecki na onom kartončiću da imamo kada smo uzimali knjige. Znate kako, knjiga nekad nije imala veliku konkurenciju kao što danas ima. Naravno, reč je o svim ovim novim tehnologijama i digitalnim uređajima koji zavode i nas odrasla, kamoli decu, koje se tim odrastaju. Prosto to je njihovo okruženje. Tako da, eto, ponavljam, knjiga danas ima jaku konkurenciju i tu na scenu stupamo mi bibliotekari, čija je uloga možda danas teža, veća, značajnija nego nekada. Mislim, apsolutno ne potirem ono što su bibliotekari nekada pružali deci, samo mi moramo možda više da se potrudimo i to radimo kroz niz edukativnih i kreativnih besplatnih radionica koje organizujemo za decu od predškolskog uzrasta pa nadalje, kao i kroz različite kampanje i akcije poput obeležavanja Svetskog dana knjige za decu. Da, koji je sada 2. aprila. Ovdje ćemo za kratko prekinuti razgovor. Dakle, videli smo otprilike kakva je situacija kada je reč o Beogradu, da vidimo šta je sa drugim mestima u Srbiji. Mi smo uzeli primjer Leskovca gde nas čeka moja koleginica Svetlana Panić-Conić koja nije sama i ona je u jednoj lepoj biblioteci u Leskovcu. Reč je o osnovnoj školi Vasa Pelegić. Svetlana? Sanja, ovo je jedna od najvećih i najuređenijih biblioteka u Leskovačkom kraju. U ostalom, tu je i nagrada Mina Karadžić koju je ova biblioteka dobila od Društva školskih bibliotekara pre 6 godina. A koliko, s obzirom da uslovi postoje, se ovaj fond koristi, koliko deca čitaju, razgovaramo sa Vesnom Filipović-Petrović, bibliotekarkom ove osnovne škole. Kažite nam da li i koliko deca čitaju. Pa, pre svega, sama motivacija za čitanje je jako važna i bitna i to je u stvari prvi uslov koji pokazuje da li se i koliko čita. Unutrašnja motivacija je najvažnija i to je ono što deca stiču od svojih roditelja i iz porodice. Tako da prvi osnovni partneri u tom procesu čitanja, važnosti čitanja i formiranju navike i veštine čitanja jesu roditelji. Deca treba da vide od svojih roditelja da oni čitaju, ne samo da vrednuju knjigu, nego i da čitaju. Roditelji su, dakle, neki modeli ponašanja od kojih se negde knjiga vrednuje kao značajna i važna i sam proces čitanja kao proces uopšte usvajanja znanja i značajnosti i važnosti za formiranje ličnosti čoveka. Tako da je ta unutrašnja motivacija prva i osnovna. To je ono što razvijamo zajedno sa našim roditeljima, a onda i sa školskim bibliotekarom, sa učiteljima, nastavnicima i kasnije sami kao neku našu potrebu i želju za čitanje. Oko 10.000 knjiga imate. Da. Šta deca čitaju? Da li je to lektira ili ih interesuje nešto van obaveznog tog programa? Ovdje kod nas u školi deca čitaju uglavnom ono što mi njima ponudimo i ono što nastavnici, odnosno učitelji, traže od njih. Dakle, to su ono što podržava nastavni proces. Dakle, to su najviše lektire. Ali su i knjige dodatne kojim nastavnici od njih traže kroz nastavnici srpskog jezika pre svega, kroz mesec knjige i učitelji, znači od 1. do 4. oni imaju i neke aktivnosti kojima se potpeše, odnosno motiviše čitanje ovde kod nas. U prvom razredu to je takmičenje najbolji čitalac prvog razreda za sve učenike prvog razreda, gde se učimo veštini čitanja, odnosno merimo koliko smo naučili da čitamo.
A u trećem i četvrtom to je najbolji dnevnih čitanja koje se organizuje za učenike trećeg i četvrtog razreda kada učenici čitaju lektiru, odnosno knjige van lektire. To su knjige koje su ponuđene ovdje u školskoj biblioteci ili s obzirom da nemamo baš sve naslove koje su najmoderniji i najčitaniji danas, uglavnom imamo sjajnu saradnju sa gradskom bibliotekom, tako da ja njih i učitelje također usmeravamo na gradsku biblioteku i na čitanje tih knjiga. I ko su najbolji čitaoci? Koji razred? Uglavnom su to manja deca. Što su manja deca, onda se čini mi se nekako više čita. Znači tu negde do šestog razreda čitanje van lektire, a i naročito prvaci, oni vole mnogo slikovnice i to dok negde uvežbaju taj proces čitanja i stvaranje te neke veštine. A onda, kažem, to su ovim dnevnikom čitanja i tim načinom na koji nastavnici od petog do osmog motivišu, na taj način i čitaju knjige van lektira. Vesna, radite 16 godina, rekli ste mi, da li deca danas čitaju manje ili više nego pre 16 godina kada ste počeli? Kada sam krenula. Pa ono što mogu da kažem jeste da ja imam sjajnu saradnju sa svim nastavnicima ovde u školi, sa svim aktivima ovde u školi i zahvaljujući inicijativi nastavnice Danijele Vahović, nastavnice likovne kulture, formiran je i književno-čitalički klub Radijator koji upravo promoviše čitanja, slobodu izražavanja, razvijanje kritičkog mišljenja, multikulturalnost kod dece. I to je književno-čitalički klub za učenike sedmog i osmog razreda, nastavnike, sve ljubitele knjige i zahvaljujući njima mi i njemu u postojanju tog kluba i promišljamo, odnosno razvijemo neke aktivnosti kojima se i motivišu deca za čitanje i promovišu čitanje kao oblik rada, odnosno čitanje uopšte i kao značaj za razvoj ličnosti deteta. Je li važno da krenu što ranije da čitaju? Tako je. Najvažnije je u stvari da krenu što ranije da čitaju, najvažnije je da steknu veštinu čitanja, jer kad steknu veštinu čitanja, onda neće biti naporno da čita, onda će zavoleti knjigu i vidjet će da je čitanje u stvari iz zadovoljstva prava stvar, odnosno unutrašnja motivacija. Ono što sam isto pitala, ste me htjela da napomenem, jeste to istraživanje koje je rađeno pre 6 godina i sada, upoređivanje ovog čitanja. Interesantno je da su podaci koje smo sada dobili više se čita nego što se čitala eto pre 6 godina. Hvala najlepše. Evo, divne iskustva ovde iz biblioteke osnovne škole Vasa Pelagić. Reći ćemo samo da ovde ima i fond strane knjige, a da je zahvaljujući sredstvima Ministarstva prosvete nedavno stigla velika količina knjiga i to onih koje su deca i nastavnici sami odabrali. Sanja. Hvala Svetlana tebi i tvojoj sagovornici. Eto, čuli smo dakle kako je stanje u Leskovcu. Dok smo slušali vašu koleginicu, je li tako, rekli ste da ne volite pitanje da li se danas čita više ili manje nego ranije i da možda ste vi negde postakleni zvonom zato što vi kažete kako deca ne čitaju. Da, jeste. Neretko se čuje to pitanje da li deca i danas čitaju, da li manje i tako. A ja kažem, ja radim sa decom koje čitaju. Oko meni uđe 50 do 100 dece dnevno koja čitaju, koja uživaju knjigama, koja biraju knjige, postavljaju pitanja o knjigama. Prosto imam utisak da se situacija nije znatno promenila u odnosu na nekoliko decenija ranije. Istovremeno, evo, razgovarali smo o tome šta je čuveni Duško Radović, baveći se teorijom čitanja, govorio i pisao. Kada čitamo to što je on rekao, prosto deluje kao da je to danas napisano. Imam utisak da naš je zadatak da dopremo do što većeg broja dece, ali da ako posmatramo na nivou jednog odeljenja, uvek će se naći nekoliko njih koji su izuzetno privrženi knjizi, kao što je nekoliko njih matematici ili sportu. Mislim da se tu nije nekako bitno promenilo. Članovi vaše biblioteke su i bebe. Postoji li podatak koliko dece iz Beograda konkretno, pošto naravno reč je o toj biblioteci, ima člansku kartu? Pa, prethodnu godinu završili smo sa 6.000 članova. Pošto se jako trudimo da radimo na popularizaciji knjige i biblioteke, onda organizujemo akcije tog kolektivnog učlanjivanja i besplatnog učlanjivanja dece predškolskog uzrasta i osnovaca, prvi razred osnovne škole. Imamo humanitarne akcije učlanjivanja dece iz hraniteljskih porodica,
i takođe neka kolektivna učlanjenja za starije. E sad, ako dete ne stekne naviku da bude član biblioteke i da ne uzima knjige iz biblioteka, da li može kasnije steći? Može, naravno, ali najvažniji period za sticanje pozitivnog odnosa prema knjizi je upravo do 7. godine. U našoj sredini nekako veća pažnja se poklanja čitanju sa polaskom u školu. Tu roditelji nekako uzmu fokus čitanje kada dete krene u školu, kada počne da se opismenjava, a zapravo propušten je dragocen period, a to je period do 7. godine. To je, znači, tada se stvaraju temelji budućih čitalačkih navika. Stoga i mi u Biblioteci grada Beograda, u dečjim odeljenjima, izuzetnu pažnju poklanjamo upravo radu sa predškolcima. Jer volim da kažem da je za dete u ovom periodu knjiga potrebna kao što mu je potrebno sunce. Ili što Jasminka Petrović, naša čuvena spisateljica za decu, kaže da je prosto dan bez knjige kao dan bez četkice za zube. Ja? Čuli smo koliko je knjiga važna i koliko je bitno da se čita i koliko je bitno da od malena, ili tako, krenu deca u biblioteke i uzimaju i osete u stvari čari same knjige. Da li postoji neka procena ili iz vašeg iskustva koliko je, na primjer, potrebno da postoji biblioteka po glavi stanovnika? Ne znam, ako Kruševac, na primjer, ima 50.000 stanovnika, da li je tu dovoljna jedna biblioteka ili 5 biblioteka? Ili, jer znamo, svesni smo i zbog racionalizacije da se mnoge radna vremena biblioteka skraćuju u pojedinim mestima u Srbiji. Što nije slučaj sa Beogradom, ali u drugim manjim mestima da. Pa, ja sada mogu naravno da pričam samo o Beogradu, pa ću reći da mislim da je neophodno da postoji više dečjih odeljenja, zato što vidimo tu potrebu kod naših korisnika. Kako je dečje odeljenje biblioteke grada čine praktično dva fizički odvojena prostora, dve biblioteke, Čika Jova Zmaj u Hilandarskoj i biblioteka Neven u Domu sindikata, oni su skoncentrisani u centru. Tu je blizu i biblioteka Dragan Lukić na Studentskom trgu. Ali brojnim roditeljima koji žive van centra to ne odgovara jer im otežava situaciju sam dolazak u biblioteku. Ili ljudima koji ne žive ni blizu Beograda nego u nekim drugim. Tako je. Htela sam da kažem da biblioteka grada Beograda naravno ima i divno opremljeno odeljenje Rasko na Vračaru i dečje odeljenje u Karadžić na Novom Beogradu. Znači, situacija nije loša kad je o Beogradu reč, ali unutrašnjost je drugačija. Jeste, to su znači fizički izdvojeni objekti koji su posvećeni radu sa decom i mladima, ali naravno Biblioteka grada Beograda je mreža ustanova i u svakoj biblioteci vi ćete naći i fond koji je posvećen deci. Je li danas teže doći do čitalaca ili do dobre knjige? Pa, biblioteka grada ima izuzetno dobro i savremeno opremljen fond. Pogotovo, evo ja govorim o biblioteci u kojoj sam zaposlena, sve ono što se može naći u knjižarama može se naći u biblioteci. Naravno, tu uvek kažemo i korisnicima, kada knjiga se kupi, ona prolazi jedan proces obrade, tako da sa par meseci zakašnjenja naći će na našim policama. Juče ste mi rekli kada smo razgovarali telefonom da se razlikuju one deca koja dođu u biblioteku da uzmu knjigu koja to sama žele, na koju nateraju roditelji. Gde je ta razlika? Pa, razlika je očigledna. Prvo po samom entuzijazmu, zatim po samostalnosti. Dete koje dolazi samovoljno da uzme knjigu već je upoznato sa fondom, želi samo da ga istražuje, šeta po tom fondu, žanrovski nije ograničeno, želi svašta da istraži. A dete koje roditelji nateraju, onako dođe malo oborenih ramena, tiše je, pa kad ga pitamo šta ti se čita, pa ne znam, i tako, pa onda mi, pa jel hoćeš nešto, mislim, neku komediju, hoćeš li neku avanturu, hoćeš, pa ne znam, ali se jako, oko te deci se trudimo još više. Ali kasnije i oni promene ponašanje kasnije, ali primetite da kada dođu? Neki zaista vidimo da postanu posle naši redovni korisnici, onda nam se roditelji zahvale, kaže, jo, hvala vam što ste mu otkrili tu knjigu, ona mu je otvorila vrata u svet čitanja. Svaka knjiga je jedno novo putovanje. I za kraj, kratko savjet za sve roditelji, za svu decu. I tinejdžere, naravno. Da, teško je u jednoj rečenici, ali hajde da upotrebim reči Alberta Einsteina, koji je rekao, ako želite da vam deca budu pametna, čitajte im bajke. Ako želite da vam budu mnogo pametna, čitajte im mnogo bajki.
Hvala vam što ste, jeste hteli da dodate nešto? Ja bih samo dodala savjet roditeljima da ne prestaju da čitaju deci kada pođu u školu. Neka neguju tu zajedničku akciju zato što se tako knjiga zavoli na mnogo više nivoa nego kada dete shvati da je taj period divni ušuškavanja i zajedničkog čitanja prestoji kada je sad to neki usamljenički posao. Tako da neka nastave da čitaju deci i kasnije. Hvala što ste govorili za tako stoje stvari. Još jednom se zahvaljujemo i našoj koleginici Svetlani Panić-Conić i njenoj sagovornici. Hvala i vama. Uvek nam je drago kada priča o knjizi izađe iz zidova biblioteke. Hvala. Hvala.